ovde nema reda kao što vidite, a zapravo ne samo da ovo treba da zameni možda neku uslugu koje državne ustanove pružaju, nego je prosto i ovo neka vrsta kulture zato što se radi o fizijatriji i zato što ljudima skrećemo pažnju koliko je važno da i u tim godinama, mada ja sad pričam kao lekar, a nisam, da u tim godinama isto paze na svoju aktivnost i na svoje telo. I eto, ovo je uz neke još aktivnosti koje radimo za naše najstarije sugrađane, jedna od stvari koju su nam oni rekli da im treba i ja se nadam da su zadovoljni. Jovanka Simonović. Jovanka, vi ste danas došli na jednu analizu lekarsku, vađenje krvi, merenje pritiska, kilaže i tako dalje. Evo, su rezultati dobri? Pa ja se nadam da će biti, za sada je ovo sve bilo u redu, a laboratoriju ću dobiti kasnije mailom, što je jako dobro jer kada ne morate da dolazite po rezultate i da sve to ponovo prolazite, mnogo se skraćuje vreme, pogotovo što je ovo sve bila akcija opštine Palilula, besplatna za njene stanovnike, to je jako lepo. To sam prvi put sada doživala, moram da priznam da sam nešto dobila od opštine na poklon, eto.